Da, ja sam Neša. Tvo? Čula sam da se najbolje odlikajem. O, hvala puno, hvala puno. A kako ja vama mogu sada pomoći? Pa prvo bi mogli mi popraviš auto. Dobro, dobro. Dobro, a drugo? Pa mogli bi na piće. No, može i to, može i to, mi ništa protiv. A kako ćemo napiti, ja da nemam broj? Kako ćemo to? Zapiši. Ne, zapiši ti. A kako... Poziv. Dobro, a kako to memoriš? Manuela. Evo. Lepo ime. Hvala. Dobro. Hvala. Dađi.